Tako, stavim kuću na prodaju. Kaže, tako, neću ja više u ovoj kući biti. Ko me zove sad? Halo? Ti si Svastika, šta ima, jesi dobro? A ništa, evo stavili kuću na prodaju, ovo što su nam neko sumnjamo, eto u Đulzu da nam je donijela sihre u kuću. Pa izgidali smo, ba, isjeko smo se, auto mi se pokvari, jedno drugo mi se zapali, djeca ništa nisu čim, kako mi ona počela ulaziti u kuću. Eto i kuću smo stavili na prodaju, pa da nađemo sebi drugu kuću, ali ne damo nikad više nikome. Gdje je punica, jel tu kote? Hajde neka je, hajde posle lamije pa ključemo se, hajde. Hajde samo da potpišem papire ove za kuću. Hajde bogat. Pa čekaj, pa oni meni kažu, ko te prvi nazove, kad budeš postavljao kuću na prodaju, taj ti je napravio sigre. Pa mene je punica i Svastika nazvala. Čekaj da nazovem Đulzu. Da joj si... Halo Đulza! Joj, izvini, bogati što sam na tebe galamio. Evo nazvala me Svastika i punica. A znaš kad smo bili tamo kod one žene što nam je gledala, kaže, kad budeš prodavao kuću šefike, ko te prvi bude nazvao, on ti je podbasio sigre. Joj, Đulza, izvini, molim te. Eto, znači punica i Svastika. Jesi vidio? Reci svom čovjeku neka i on ode, neki njemu pogledaju. Možda je i njemu punica napravila, pa i kod vas je to rato tako. Šta nemoj tako, tvoja mati? Ma neka je tvoja mati, nije njegova mati. Vidiš, evo i u mene žene je mati, ali nije moja. Hajde, idi sa njim, odmah nek pogledaju tebe. Hajde. Jesi vidio ti to? Punica i Svastika mi bela i unijeli u kuću. Zato ja izgido sa ženom, sa djecom. Kuća mi jedna propade. Drugu kuću, evo, posao izgubi. Auto mi se zapali. Joj, neka punice, zabljubljeni ću ja tebi i tebi Svastiki. Sam polako.